Užas, brate. Ja vam kažem, znate koja je fora? Ono što ne znaš, nije se ni desilo, razumeš? Ima mnogo ljudi koji su bili u vezama, ili je lik varo ribu, ili riba njega, ako se to ne sazna, to je kao da se nije desilo. A veruj mi da se mnogo dešava i baš zato treba da pazite za koga se vezujete, da dobro, ne da se raspitaš, kad se raspituješ o tome, to je malo psiho, da gledaš te red flagove, da ne prelaziš lako preko nekih stvari, jer može vrlo lako da se desi bilo kome od nas, ne vama, i meni ovo, vidite šta se čodi desilo, riba ga laže, da ne znam, znači pušila je kurac jebenom Baki, najpoznatiji lik na Balkanu. Dakle, life coach, nisam ja life coach, nego sam viđao mnogo ljudi koji su jebeno, kojima se jebeno desilo tako nešto, brate. Znači, mnogo se to dešava, ljudi, čuvajte se, jer ja znam prvi, brate, kada se, znate svi vi, brate, kada se vežeš za nekoga i kada se zaljubiš, ono što mene najviše boli je izdaja, ti, brate, se cimaš oko nekoga, ti nećeš, brate, ti nećeš da, znači, šta ako se njemu nabacuju ribe, on neće zbog nje. Znači, ti se žrtvuješ, ne cimaš druge ribe, radiš, boriš se za sebe, za svoj život, obezbeđuješ joj sve, cimaš se oko nje, da ona kao ti si na, zamisli kao ti si na poslu, radiš, da nju vodiš na more, da joj kupiš poklon, ona se kara tamo s nekim likom. Bre, mamu ti jebem u pičku, bre, kurvo jedna kurvinska, bre. Meni nije problem, hoćeš da se karaš s nekim drugim, dođi i reci mi u facu, možemo da budemo 10 godina zajedno. Hoćeš da se jebeš s drugim likom, dođi i reci mi, ti me loše jebeš, nije mi to, ja ne želim da moj dečko bude u fazonu, ja tebe volim, ja hoću da me lik gleda ko kurvetinu i da me ubije od kurca, ili nešto, ne znam, samo dođi reci i oteraj me u kurac, a ne da budeš u fazonu,